I u Novim Banovcima sva tri biračka mesta su organizovana u prostorijama osnovne škole, a predsednik biračkog odbora na mestu 26 je Marijan Milovanović. Gospodin Milovanoviću, da kažemo ocenu kako do sada protiču izbori. Od prijema izbornog materijala do unošenja u osnovnu školu, izbori protiču odlično, bez ikakvih primedbi, izlaznost, iako je ovo vreme kišovito, narod izlazi, tako da nemamo baš apsolutno nikakvih problema. Da kažemo, koliko birača ima upisanih i koliko je do sad izašlo? Da, ukupno na 26. ima 1654, na 27. ima 2176 i na 28. ima 1786. Koliko je do sad izašlo na mestu 26? Na 26. izašlo je 76, na 27. 92 i na 28. 81. To je za 9 sati. Mihajlo Sarić je predsednik biračkog odbora na biračkom mestu broj 27, ja bih rekao biračko mesto sa najvećim brojem upisanih birača. Gospodine Sariću, kako do sada teku izbori? Pa izbori su krenuli na vreme, znači u 7 časova, primili smo materijal koji je ispravan. S obzirom na vreme, izlaznost je jako solidna, otprilike izašlo nekih 125-130 glasača, nema za sada problema i nadamo se da će tako i ostati do kraja. Do 20 sati. Do 20 časova, osim u slučaju nekih promjena, ako se slučajno dese, onda može da se produži i dalje. Kako kao predsednik biračkog odbora ocenjujete dosadašnje to glasanje? Ja ću biti kratak, moji prethodnici su sve rekli, ja sam tu na predsednik na biračkom mestu 28, jutro se od prijema, pa sve do sada je sve u redu, nema nekakvih problema i nadam se da će tako i ostati. Kako se birači snalaze s obzirom da glasaju na tri glasačka listića? Pa dobro, snalaze se sve u redu, urađeno listići po brojevima, znači nema nekakvih problema, upućujemo, ako mi nije jasno.